Minut za svetu Božju reč, Kološinima poslanica, poglavlje drugo, pa čitamo od 18. stiha nadalje. Niko da vas ne vara po svojoj volji, izabranom poniznošću i službom, anđela istražujući i što ne vide i uzalud nadimajući se umom tela svojega, ne držeći se glave iz koje je sve telo s pomoću zglavaka i sveza sastavljeno i raste za rast Božji, ako dakle umreste sa Hristom stihijama sveta, zašto se kao živeći u svetu prepirete? Ne dohvati se, ne okusi, ne opipaj, koje je sve na pogibao onome koji čini po zapovestima i u nama i ljudskim, naukama ljudskim, koje samo po reči premudrost samovoljno izabrane službe i poniznosti i nehtenja tela, ne za čast kakvu za zadovoljenje tela. To jest, ovdje kaže iznurivanje tela, ali ovaj prevod malo onako arhaičan, pa je malo problem. Dakle, zadnja stvar koju smo čitali, koja je sve trebalo da bude senka onoga što trebalo da dođe. Dakle, ti subote, mladine, sve to je bila senka onoga što je trebalo da dođe. U tom kontekstu niko da vas ne vara, kaže apostol Pavle, po svojoj volji. Dakle, zato što ljudi vole da prevare drugoga, izabranom poniznošću ili službom anđela, istražujući i što ne vide i uzalud nadimajući se umom tela svojega. Zato što neki kažu, pa meni je otkriveno, ja to znam, i kako ovdje kaže, nadimajući se umom tela svojega. I zaista postoje ljudi koji su veoma, veoma nadmeni u svom umu, svom telu. On kaže, pa to ne može, pa to za nas ništa ne važi, pa mi smo potpuno slobodni. Pa da to ne važi, Hristos ne bi ni morao da umre. Onda ne bi bilo greha. Onda bi Bog mogao da kaže, pa dobro, eto, Adam i Eva se grešili, pa ljudi grešili, pa dobro, eto, malo prošteno je, što? Pa nema veze, radi šta hoćeš i bit ćeš slobodan. Jedi, pi, uživaj, kao onaj hipi pokret što ima on, tu parolu njihovu. Kaže, a ne držeći se glave, a glava svega je Hristos, koji je sve telo s pomoću zglavaka i sveza sastavljeno i raste za rast Božji. Dakle, Hristos je glava i sve telo ima zglobove, ima dakle hrskavice, sve je to sastavljeno, kako ovdje kaže, za rast Božji, da rastemo svi u jedinstvu Duhu Svetome i da budemo Bogu na slavu. Ako dakle umreste s Hristom, tim stihijama sveta i tim grešnim putevima sveta, ako umreste s Hristom, stihijama sveta ili načelima ovoga sveta, koja su, načela su tvoja, a želja je najveći zakon, načelima ovoga sveta, ako dakle umreste s Hristom načelima ovoga sveta, zašto se kao živeći u svetu prepirete? Zašto, ako ste umrli u svemu tome, zašto se među sobom svađate u tome? Ne dohvati se, ne okusi, ne opipaj, koje je sve napogibao onome koji čini. I kada se uzme taj starozavjetni koncept, nečisto ne dodiruj, ne opipaj, ne okusi, tako dalje. Po zapovestima i naukama ljudskim, jer postoje mnoge tradicije. Recimo ovdje kod nas u Srbiji ima mnoštvo tradicija. Kada je neki praznik, crveno slovo, to je praznik od zmija. Ima kad ne treba da se češljaš, ima kad ne treba da se kupaš, ima kad ne smeš da uzmeš iglu, imaš kad ne smeš ovo, kad ne smeš ono. To su sve tradicije i to nema nikakve zapovesti ljudske. Kao što kaže Hristos njima, a zašto vi učeći naukama i zapovestima ljudskim, zapovesti Božje kršite? I to je ono što se stalno dešavalo i kasnije. Koje je samo po reči premudrost za samovoljno izabrane službe. Dakle, to je samovoljno izabrana služba i poniznosti i nehtenja, to je iznurivanja tela, ne za čast kakvu za zadovoljenje tela. Dakle, to je ono što ljudi, asketizam.
iznurivanje tela za čast. I onda ljudi koji su poslušnici, kako kaže u tom monaškom rečniku, poslušanje, ljudi koji su podvižnici, oni poste, oni ne spavaju, oni malo jedu, oni ovo, oni ono, gde oni iznurivaju svoje telo, ne bi li na taj način pokazali kako su oni nešto duhovno posebno uzrasli, a to nema nikakve veze sa onim što Sveta Božja reč uči. Bog nas poziva da živimo u skladu sa njegovom voljom, da budemo njemu na slavu, a ne da budemo podvižnici, pustinjaci, koji žive tako vrlo, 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 vrlo teškim i lošim životom, da bi time pokazali kako su bogougodni. Naravno, to Bog od nas ne traži. On kaže, idite među narode, a ne idite u manastire i načinite ih mojim učenicima. Što znači da oni koji služe Bogu, oni treba da budu primer koji idu među narod, oni koji služe i oni koji propovedaju i oni koji pripremaju ljude za carstvo Božje. I najbolji primer toga je sam Hamašija, spasitelj naš, Hristos, koji je bio neprekidno među ljudima kada je počeo svoju javnu službu i propovedeo i, kaže, prolazeći sela i gradove, činio je dobro. I neka nas Bog blagoslovi da živimo takvim životom i da se čuvamo velikih zamki koje Sotona stavlja pred naše noge. Lep pozdrav svima.